klima. Daj znajka sad, a? Evo ga, dobro. Pa nije tako komplikovano, 15 sekundi nisam gledao na kolovoz. Odnosno na put dok sam nameštao mudrolije oko najobičnije priče, smanjiti stepen ventilacije u automobilu, da ventilator jako ne duva da bi mogli da me čujete. Dakle, bučan ventilator. Nisam teo to vam kažem. Navikli ste da testove završavam manje više sa nelagodom kad treba da kažem cenu automobila. Odaću vam i malu tajnu, ja na cenovnik automobila pogledam tek neposredno pre nego što ću raditi recenziju, pre toga ga vozim, procenjujem, testiram i negde ispod šešira projektujem koliko bi on trebao da košta. Pre 10 godina ta margina mog promašaja je bila između 2-3%, najviše do 10%. Boga mi, poslednjih godinu ili 2 dana, margina mog promašaja procene vrednosti automobila raste pa i do 50%. A sve ovo pričam zato što je prvi pogled na cenovnik Volkswagena za mene bio šokantan. 79.650 eura, ako malo još to kaže nešto ušminkamo, lako ćemo preći 80.000 eura prodajne cene za ovaj minivan. Volkswagen Multivan 4Motion 1.5 TSI e-hibrid. Sad, šta ste vi od ovoga razumeli da vam prevedem? Dakle, radi se o 7. generaciji, takozvani T7 Volkswagen Bulli. Originalni Volkswagen Bulli je nastao tačno 4 godine nakon D-Day-a, savezničke invazije na Evropu, i on je bio pokretan vazdušno hlađenim benzincem smeštenim iznad zadnje osovine sa nekih 20-ak i kusur konjskih snaga. Bio je težak oko 900 kg, imao je nosivost preko 750 kg. To je ono što znamo o toj prvoj generaciji Volkswagen Bullija. Sada nam je stigla 7. opremljena s pogonom na sva 4 točka, opremljena elektromotorom i ono što je zanimljivo, koji je težak čak 2300 kg, a zamislite sada ima 100 kg manju ukupnu nosivost nego što imao onaj maleni T1 sa 20-ak konjskih snaga. Kako sam rekao, ovo je potpuni takozvani plug-in hibrid koji posjeduje 1.5 litarski benzinski motor od 177 konjskih snaga i električni motor od 116 konjskih snaga, što u nekom zbiru rezultira sa raspoloživih 245 konjskih snaga i nekih 230 Nm obratnog momenta. Ono što je jako bitno kad je obratni moment u pitanju, a to je kada imamo električnu energiju u bateriji, njega značajno poboljšava obratni moment elektromotora koji ima čak 300 Nm i onda možemo kažemo da je taj elektromotor plus ovaj benzinski motor sa svojim obratnim momentom sasvim dovoljan da nosi ovu 2300 kg tešku karoseriju. A šta se s njim dešava kada potrošimo električnu energiju u bateriji, to ćete saznati malo kasnije. Ajde sada da se vratimo na dizajn. Ono što je odmah prepoznatljivo, da, to je Volkswagen Bulli, to je Volkswagen koji je legenda i tu dileme nema, bar što se tiče onog spoljnjeg utiska. Unutrašnjost je odstupila od one narodne filozofije Volkswagena. Više ovo nije narodni automobil, već potpuno i onako debelo ušminkani, luksuzni minivan koji služi za prevoz 2, 4, 5, 6, 7, pa tu negde oko 7 osoba, sa time da raspolaži prtljažnikom tada sa 700 litara, koji čak može da se proširi na nekih 3000 litara zapremine kada se povode sva ova sedišta, pa dobijemo neki načini transportni kombi. Što se tiče plug-in hibrida, raspolaže sa litijum-ionskom baterijom od bezmalo 20 kWh, što je prilično velik kapacitet baterije, ali treba imati u vidu isto tako da je ovo i vrlo težak automobil. Njegovih 116 konjskih snaga električnog motora, ovu bateriju, koliko se kreće samo na električnu energiju, može da potroši za nekih 80, 90, 95 km, sve zavisi kojim se tempom krećemo i uglavnom to se odnosi na urbanu vožnju, na otvorenom putu ta potrošnja je daleko veća, tako da kada govorimo o hibridnim performansama Volkswagen Multivana, možemo reći da ima električnu autonomiju
u proseku tu negde oko 80 km sa punom baterijom. Međutim, ta baterija i ta elektromotor mnogo više mu znače kada se kreće na magistralnom putu, pa čak i kada se kreće na otvorenom putu, kada nam treba nešto više snage za preticanje ili za neka, ajde da kažemo, nužna ubrzanja. Kad se vozimo na otvorenom putu brzinama 130 km na sat, tu elektromotor nešto malo pomaže, ali onda smo oslonjeni samo na 1,5 litarski benzinac od 177 konjskih snaga, što je takođe granična vrednost za dobre performanse ovako masivnog, velikog i teškog modela. A to u prevodu znači, zahvaljujući šestostepenom DSG automatskom menjaču, kada je baterija puna ili kada u njoj imamo dovoljno električne energije, ta preticanja su brza, što bi rekli za tili čas. Međutim, kada ostanemo bez električne energije, kada je ona na nekoj rezervi, onda smo svedeni svega na ovih 177 konjskih snaga iz 4 cilindra i to je odmah da vam kažem, ljudi moji, daleko od idealnog. U tom momentu kada nam treba najviše snage, najviše dobijamo buke, jer motor urla, onako mogu da kažem, na sve strane, a automobil nikako ne ubrzava. I tu sad dolazimo takođe do još jedne paradoksalne priče, a to je prosečna potrošnja goriva. Kada imamo punu električnu bateriju, ona je kada se vozimo po gradu gotovo ravna nuli ili ajde evo da kažemo 2 do 3 litre na 100 pređenih gradskih kilometara. Kada merimo u mešovitom režimu vožnje, dakle malo električna energija, nešto više benzin, ta potrošnja je negde oko 5 litara na 100 pređenih kilometara. Međutim, na dužem putu, ako smo oslonjeni samo na benzinski motor, koliko želimo da vozimo nešto žešćim tempom, ta potrošnja će ići između 7 pa čak i 9 litara na 100 pređenih kilometara, što je na neki način svedeno na onu normu koju smo imali pre 20 i 30 godina, kada su se Volkswagen Multivani, odnosno Buliji, proizvodili i isporučivali u dizel varijantama. Što bi naš narod rekao, di si bio nigde, šta si uradio, ništa, ali ono što najvažnije, urbanu vožnju možemo da sprovedemo na električni pogon. Šta je još važno, što za razliku od prethodnog plug-in Multivana, sad imamo mogućnost punjenja od čak 10 kW na AC na izmeničnom punjaču, dok je na DC jednosmernom punjaču ta snaga punjenja negde oko 50 kW, što znači da bateriju od 20 kWh možemo da napunimo bez problema na brzom punjaču za nekih 20 minuta. To nije mala stvar ukoliko ovaj automobil koristimo kao gradsko prevozno sredstvo, međutim sa njegovom dužinom od 5 metara on je sve osim gradski automobil. Ono što još jeste dosta veliki problem kada smo oslonjeni samo na benzinski motor, to je što se maksimalni obrtni moment postiže na 5500 obrtaja, što je mnogo i tu negde leži i odgovor zašto je ta potrošnja kada se krećemo samo na benzin drastično veća nego u hibridnoj kombinaciji. I tu kada smo već negde kod ovog tehničkog dela, treba reći da mu je maksimalna brzina 200 km na sat, ako je tu uopšte bitno, jer više tim brzinama ne možemo skoro nigde da vozimo, a da mu je ubrzanje do stotke, ponavljam, kada je baterija sposobna, negde oko 9,3 sekunde, što je, moramo priznati, za ovako veliki automobil stvarno izuzetno. Ajmo sad ukratko, ono zbog čega se ovakvi multivani, odnosno minivani kupuju, je njihova mogućnost prevoza više osoba i udobnost i na kraju krajeva, evo da vidimo, čak i ta neka opremljenost. Ono što sam rekao na početku, izuzetno je bogato opremljen. Malo mi smeta što, evo, za ovih 80.000 eura nemamo malo bogatiji infotainment. Iskreno rečeno, ovo je nešto što je prekopirano iz Volkswagen Caddy-a, koji je, pa, bar 3 puta jeftiniji, što na neki način nije u redu, ali za onih mojih 80.000 eura očekujem da imam veći infotainment, da imam malo bogatiju, što kaže, digitalizaciju koja danas mnogo znači. Ono što još moram da prigovorim, to je da za ovu cenu nemamo neku posebnu klimatizaciju zadnjeg dela, da putnice na zadnjem delu takođe nemaju dostupnu nikakvu digitalizaciju, dakle nema ovde nikakvih monitora, nema nikakvih onih gadžeta na koje smo navikli, a i ono što je vrlo interesantno, evo vidite, pozadina ovih sedišta je na neki način plastična, imamo tu neke stolčiće koji deluju prilično jeftini, tako da nekako Volkswagen je tu pomešao visoku cenu, želju za luksuzom i, ajde kažem, neku prosečnost i neke materijale koji pa ne pripadaju ovom cenovnom razredu. Ono što me još iznenađuje to je da se od nazad, verovatno od ovog trećeg reda sedišta, nisam uspeo da uhvatim tog cvrčka koji sve vreme pušta neke zvuke. Automobil je nov, tako da mislim da je to još jedna od stvari koje me onako prilično iznenađuju u lošem kontekstu. Ono što je dobro, to je da imam izuzetan komfor na prednjim sedištima, da je izuzetan komfor u ovom centralnom delu
dok je zadnja klupa, ajde da kažemo, ne tako komfortna, nije nužna, može da se vozi duže staze, ali ipak zahteva malo prilagođavanje. Najveća zamerka sada tek sledi, a to je, bar po meni, izuzetno loša zvučna izolacija, posebno podvozja. Ono što ja sada, vjerojatno i vi čujete, put nije baš idealan ovde kod nas na Fruškoj gori, čuje se bezmalo svaka ova zakrpa, svaka rupica, svako ulegnuće na kolovozu. Isto tako, rekao sam malo čas, kad odem u visoke obrate, dominantan je zvuk motora, što je zaista takođe nedopustivo u ovoj kategoriji. Evo, sve u svemu, sad kad malo ste to poslušali, kad malo razmislimo, koja je namena zapravo ovog novog Volkswagen Multivana? Ja ga vidim bezmalo isključivo kao službeno vozilo za neki hotel da dovozi putnike i odvozi putnike na aerodrom i razvozi ih tako po gradu. Vidim ga kao odličan model za dugolinijski transport putnika, što nije mala stvar, ali ono gde ga ne vidim, a što je njegova osnovna namena, a to je da bude porodični automobil, pre svega zbog te cene. Kada bi sve ovo što nam Volkswagen Multivan T7 plug-in hibrid nudi, spustili za nekih 20.000 eura, što je današnji standard, bar onog dela koji dolazi iz Kine, mogao bih reći da je ovo jedan izvanredan automobil i da vredi svaku paru. Ovako, treba dobro razmisliti, proceniti, pa na kraju krajeva i zapitati se gde to ide Volkswagen sa ovakvom politikom cena. Ne znam šta da vam kažem, osim da parafraziram mog oca koji je rekao: sine, kada vidiš čoveka sa šeširom za upravljačem automobila, beži što dalje od njega. Ajde, živjeli!